Situacija je apsolutno pod kontrolom. Vlada Republike Srbije, sve nadležne državne institucije dobro koordiniraju sve aktivnosti i mislim da smo pokazali ovih prvih par dana koronavirusa kako i na koji način ozbiljna država treba i može da reaguje. I potpuno ste u pravu, imamo dva pravca reagovanja, dakle, jedan pravac je vezan za samu zdravstvenu zaštitu, dakle, za opremanje bolnica, za dovoljan broj zdravstvenih radnika koje radi na terenu, za na kraju krajeva i publicitet, odnosno znanje od strane javnosti šta i kako treba uraditi u situaciji ukoliko se koronavirus pojavi. S druge strane je borba za ekonomiju, dakle ono što ne smemo da dozvolimo, da kada ovaj koronavirus prođe, a proći će u narednih par nedelja, dakle kada prođe, da opet nemamo isti problem kao što smo imali pre 7-8 godina sa smanjenjem ekonomskih aktivnosti, sa zatvaranjem fabrika. Dakle, to je borba za koju moramo da se izborimo zbog budućnosti naše zemlje i naše dece.